trenutno se nalazimo na lokaciji ulici Vojvode Mišića, gde rešavamo jedan decenijski problem za naše sugrađane u komunikaciji između dva bulevara. Nismo imali gde da prolazimo zbog automobila. To je strašno. I kada unuk šeta okolic, pa ja nemam gde. Nemamo gde, tačno. Mi mora tu da prolazimo dok ne napravi. Ovaj trotoar u dužini od 150 metara koji je bio najkritičniji za nas je vrlo značajan s obzirom da sama komunikacija i prelazak preko glavnih saobraćajnica, dolazak do doma zdravlja naših sugrađana, majke sa decom, vrlo nam je značajan za bezbednost naših sugrađana, bezbednost u saobraćaju, s obzirom da je direkcija upravljač puta, nama ova komunikacija je dosta značajna kako bismo rešili taj gorući problem koji godinama nije rešavan i zato smo kao prioritet svih i apel naših građana na prijemu kod gradonačelnice prevashodno išli ka tom cilju da rešimo dugogodišnji problem kako bi bezbednost pre svega učesnika u saobraćaju bila na prvom mestu.